Odborička grupa Srpske napredne stranke je podnela predlog za dopunu dnevnog reda sa tačkom koja glasi utvrđivanje odgovornosti predsednika opštine Pirot i nadležnih u lokalnoj samoupravi za katastrofalnu privatizaciju 1. maja u Pirotu, koje preti da 1000 radnika u Pirotu, 1000 građana, 1300 građana Pirota i njihovih porodica ostanu na ulici. Bili smo svedoci da ovu tačku dnevnog reda vladajuća većina nije želela da usvoji i oni su kao autistični kada je reč o interesima građana Pirota. Sa druge strane, odgovornost za takvu katastrofalnu privatizaciju i za spašavanje sadašnje situacije pokušavaju da pronađu u vladi Republike Srbije, a ne u sebi. Neosporno je da će nadležna ministarstva, pre svega ministarstvo privrede, uticati na to da se iznađe najbolje moguće rešenje za zaposlene u 1. maju. Ali mi samo želimo da niko ne bude amnestiran, odnosno oslobođen političke odgovornosti, jer kada je pre dve godine bila privatizacija 1. maja, kada je Ahamura kupila 1. maj, predsednik opštine Pirot se hvali sa tom privatizacijom kao jednom od najuspešnijih privatizacija. To mu je bilo i u predizbornoj kampanji pre samo 4 meseca, a mi samo postavljamo pitanje ko će biti odgovoran za katastrofalne posljedice takve jedne privatizacije. Ko će biti odgovoran za 6,6 miliona evra koliko je država preko SIEPE dala za očuvanje, odnosno za otvaranje novih radnih mesta. Dakle, ne bežimo od toga da problem treba biti rešen, ali tražimo odgovornost nadležnih u lokalnoj samoupravi.